E danas sam ukrašavala tortu za ćerkin drugi rođendan. Sutra slavimo. I evo šta sam sve napravila. Napravila sam ove korale, napravila sam sirenu, ribice, školjkice, račiće, zatim zvezdice. Ovu školjku sa biserima napravila sam ovu veliki kamen na koji će da bude oslonjena ova sirena, Ariel. I sada na ovaj butter krem, odnosno butter cream, stavljam ovaj šlag u tirkiznoj boji i pravim ovako talase, četkicom onom silikonskom. Evo, međuvremenu sam napravila i ovu tirkiznu školjkicu sa biserom. I sad stavljam ovako otprilike sa strane i onda sirenu naslonjenu na taj kamen. I onda ređem ovako sa strane ove korale koje sam napravila od fondana. Napravila sam isto one male u ljubičastoj boji, vidjet ćete sada isto korale, evo ih. U stvari to je neka morska trava i koralčići. A ovo je od Royal Icing mase što mi je ostala od kolačića. To sam isto napravila kao neke. Evo su moja ruka. I onda sam stavljala školjkice pored sirene, zvezdice, račiće, ribice. Zvezdice. To su sve znači, napravljene figurice od fondana. Uzela sam beli fondan, kupila i obojila u ove boje. Evo, ribica koja pliva po talasima. Račići. Školjkice. Evo kako izgleda i pozadi. Posle sam dodala malo peska iza, odnosno mleveni keks i ove perlice, kao biserčiće neke perlice. I ovde posula malo keksa kao, da bude kao pesak. Kažite kako vam se sviđa. Like!